ste videli Slobodana Trkulju i njegovu herojsku numeru. Dame i gospodo, dobroveče, dobrodošli. U ime organizatora, prvo da događaja Exit fondacije i NIS kompanije, zahvaljujem što svojim prisustvom danas dajete podršku mladim herojima Srbije, koji stvaraju u tišini, postižu velike uspehe, osvajaju medalje na međunarodnim naučnim takmičenjima, unapređuju svoju lokalnu zajednicu, stvaraju vrhovna umetnička dela, osmišljavaju kreativne poduhvade i pokreću uspešne kompanije. Projekat Youth Heroes, nastavak i višegodišnje kampanje koju NIS i Exit fondacija sprovode uz podršku Radio-televizije Srbije, kompanije Ringer Axel Springer Media i NLP instituta u Beogradu, a koja promoviše pozitivne uzore u društvu. Vizija ovog zajedničkog projekta je da ovi mladi heroji budu ambasadori svih nas, da kroz svoje lične primere predstave budućnost na delu, to jest da budu inspiracija za sve svoje vršnjake i za sve nas. U toku javnog konkursa, koji je raspisan krajem prošle godine sa ciljem da se pronađu ovi mladi istinski heroji među nama, na adresu Exit fondacije pristiglo je više stotina prijava, a stručni žiri imao je, naravno, težak zadatak i umesto 15, kako je prvobitno bilo planirano, odabrao je čak 18 mladih heroja iz ukupno 5 oblasti. Oblasti su sledeće: obrazovanje i nauka, preduzetništvo, društveni aktivizam, kultura i umetnost, kreativna industrija. Žiri je takođe odlučio da dodeli i jednu specijalnu nagradu van konkurencije, a čućete o kome i o čemu je reč. Dakle, večeras sa nama gospodin Nemanja Milenković, predsednik Upravnog odbora Exit fondacije, i on će za početak da nam se obrati. Dobroveče, dame i gospodo, dragi prijatelji pre svega. Drago mi je što ste se okupili u ovom broju i što imamo prilike da se nalazimo u ovako jednom predivnom zdanju kakav je Javni servis Srbije. Youth Heroes je, dakle, jedinstveno nacionalno priznanje za mlade heroje. Zašto je ova nagrada važna? Evo, za Exit fondaciju važna je zato što, kao što vam je poznato, Exit festival je jedinstveni festival u svetu koji nastaje iz društvenog aktivizma mladih. Exit fondacija, odnosno društveni aktivizam, jeste sama duša Exit festivala i mi smo na to veoma ponosni. Otuda misija Exit fondacije jeste da snagom tog Exit brenda utičemo na donosioce odluke i javnost u celini u 3 ključne teme, a to su razvoj mladih, kreativne industrije i brendiranje destinacija. Zašto? Naravno, zato što je, kao što rekoh, nastao iz društvenog aktivizma mladih, zato što se razvijao festival kroz kreativne industrije i konačno zato što je reprendirao Petrovaradinjsku tvrđavu, Novi Sad, Srbiju i celokupni region Balkana. Zašto je važno za vas, za sve nas? Zato što je zapravo ovo fantastična prilika da poverujemo da nada postoji, da nada nije utopija nemogućeg, već ideal mogućeg. Ovi mladi ljudi koji su ovde jesu zapravo fantastični uveritelji u to. Oni su inspiracija, oni su pokretači, oni su ponos svih nas. Youth Heroes je zapravo u saradnji sa svim svojim prijateljima nešto što želi da pokaže da naša stvarnost je ono što verujemo da ona jeste. Ako ovi ljudi budu glasniji i ako se o njima više čuje i ako budu vidljiviji, stvarnost će biti, jer kako kažu, čovek je ono što vidi i čuje. Mi ih vidimo i čujemo i prepoznali smo ih. Kako i na koji način smo želeli da danas se ovde njima zahvalimo na tome? Pa tako što smo modelovali ih, zato što smo ih zapravo kopirali kako i na koji način funkcionišu. Ako mikrokosmos posmatrate da je ovo nacionalna nagrada, našli smo se u medijskom javnom servisu Srbije. S druge strane, dakle, opet, ako govorimo o ponašanju, okupili smo najjače srpske brendove, zato se zahvaljujemo i kompaniji NIS, zahvaljujemo se i Radio-televiziji Srbije, i Blitzringeru, i NLP institutu, kao u kontekstu ponašanja zaista najjačim u svojim segmentima delovanja. Ako pričamo o sposobnostima, govorimo zapravo o istrajnosti, naravno njihovoj posvećenosti i, zašto ne reći, kao i svi superheroji, hrabrosti. Konačno, najbitnije uverenje jeste da je ovo moguće. Sve skupa, identitet ovih mladih ljudi jeste da su oni zaista super mladi heroji i hvala im na tome. U slučaju da ovakvih stvari ne postoji, mi ćemo zapravo možda posumnjati da je stvarnost ono što vidimo u nekim realitima ili nekim obskurnim stvarnostima koje zapravo to nisu. Stvarnost je nešto, a sad sam trebao da najavim nešto jako veliko, a ja ću vam zapravo ispričati jednu sitan prikaz za kraj.
a to je da su u šminkernici, da i muškarci idu u šminkernicu, pogotovo na 35 stepeni pred nastup. Kada smo se našli, svakako medijski poznate ličnosti, Slobodan Trkulja, Marcello i još pojedini ljudi, sa nama je bio i jedan zaista fantastičan heroj. To je naš prijatelj Jovan Simić, s kojim smo organizovali humanitarnu utakmicu i jedna od osoblja koje se tu nalazilo rekla, jao, pa ti si taj heroj, svaka ti čast. Hvala veliko, svaka vam čast. To je naša stvarnost. Hvala, gospodine Milenkoviću. Naravno, rezultat višegodišnjeg projekta Youth Heroes i njegove aktivne promocije pozitivnih uzora mladima želi da podstakne sve mlade generacije, da aktivno učestvuju i stvaraju društvo koje vrednuje znanje, koje vrednuje kreativnost i pre svega koje vrednuje rad. Sa nama večeras i Sanja Lubardić, direktor funkcije za odnose sa javnošću i komunikacije NIS-a, i ona će nam se sada obratiti. Još jednom dobroveče svima u ime Naftne kompanije Srbije. NIS nije slučajno danas ovde u ovom projektu. Mi već punih 7 godina unazad podržavamo, afirmišemo mlade ljude, ulažemo u obrazovanje, u nauku, kroz razne korporativne programe, razne, imena sama za sebe govore, energija znanja, NIS šansa, kultura bez granica, zajednici zajedno. Ulaganje u mlade, podrška mladima je naše strateško opredeljenje. To je zapravo osnova našeg održivog razvoja i to je razlog zbog čega smo mi danas ovde sa vama, zbog čega smo odlučili da podržimo ovaj divan projekat Youth Heroes i zašto smo prepoznali partnere koji imaju istu viziju kao i mi, a to je da promovišemo istinske heroje Srbije. Ovi mladi ljudi ovde, to je naša budućnost, to je budućnost Srbije, to ste vi. Ja želim da vam se zahvalim u ime Naftne industrije Srbije, da kažem da radimo mnogo na tome da vas podržimo. Ovo je samo deo naših aktivnosti, tu smo za vas. A vama u ime NIS-a želim mnogo sreće i uspeha na vašem daljem profesionalnom putu. Mi smo uz vas, što govori naš slogan Budućnost na delu. I zaista vaši roditelji imaju u pravom smislu reči s čime da se ponose. I mi se ponosimo što smo sa vama i hvala vam. Hvala i gospođi Lubardić. Sada, organizatori su snimili jedan film o pobednicima ovog konkursa i naravno omogućili da se bliže upoznamo sa ovim sjajnim mladim ljudima. Uživajte. Bio sam član ekipe sa Tehničkog fakulteta u Beogradu koja je učestvovala na velikom evropskom projektu Eke Robot i gde smo radili upravljanje i razvijali simulacioni model za jednog robota koji će predstavljati jednu od najvećih tehnologija sa potencijalno najvećim uticajem na ljudsko društvo, kao što je proglašeno od strane američkog časopisa Popular Mechanics, a usledila je i druga nagrada na Evropskom sajmu savremenih tehnologija sa potencijalno najvećim uticajem na ljudsko društvo. Osmislio sam jednu medicinsku napravu koja za cilj ima da spreči štetu koju krvni ugrušci, odnosno trombovi, mogu da nanesu u ljudskom organizmu. Za moj izum, odnosno ideju, dobio sam zlatnu medalju na salonu patenata i inovacija Eureka 2014 u Briselu. Takođe, odlikovan sam ordenom viteza prvog reda Kraljevine Belgije i sa još nekoliko međunarodnih priznanja i veoma sam ponosan na sve to. Dugo godina sam se bavio igranjem fudbala i skupljanjem fudbalskih dresova. U jednom momentu kada sam video da je maloj Nađi potrebno 300.000 evra za operaciju, rešio sam da svoje dresove ponudim na aukciju i tako da pomognem skupljanju naučenih sredstava. Na kraju, cela Srbija se uključila i svi ljudi iz cele zemlje su mi slali dresove, svi mediji su se uključili kao i velika većina sportista. Na 2 aukcije skupili smo 80.000 evra, a celu sumu od 300.000 evra ubrzo posle toga. Svega 28 godina sam uspela da se predstavim svojim radom u Nacionalnom muzeju u Pekingu. Pored Pekinga sam se predstavila skoro u svim zemljama u Evropi, zatim sam se predstavila u Indoneziji, Rusiji, jakom velikom broju zemalja, ali izlagati u Nacionalnom muzeju je nešto što je vrlo teško dostižno i mislim da ljudi treba da budu svesni toga.
Kao neko ko se zalaže za podizanje nivoa obrazovanja među Romima, to sam ostvarivao na nekoliko načina. Prvenstveno, sa njima sam radio na tome da oni savladaju gradivo koje se pred njih stavi i da na taj način završe osnovne i srednje škole, a s druge strane sam kao njihov predstavnik se trudio da u institucijama u Srbiji za njih obezbedimo neophodne uslove za njihovo obrazovanje. Ove godine smo prešli 250.000 subscribera, to je pretplatnika, i 70 miliona pregleda na našem YouTube kanalu i uglavnom su to osnovnoškolci i srednjoškolci koji nas prate i na neki način utičemo na njih svojim radom, svojim skečevima gledamo da ih raspoložimo i možda nešto novo naučimo. Ukratko, moja životna misija je da napravim nešto ogromno i da poguram čovečanstvo napred. Zvuči malo sveopšte, ali nešto ka čemu trčim svaki dan. Kad smo već kod trčanja, omiljen sport mi je preduzetništvo i trudim se da ne propuštam ni jedan trening. Imam 22 godine, osnovao sam firmu koja smo zaposlili 10 studenta i vodim još 2 projekta da smo zaposlili 3 nezaposlene žene i sve to u mojim godinama nije nemoguće. Mladi heroji nisu samo oni za koje smo čuli preko novine ili koje smo videli na televiziji. Mladi heroji su svuda oko nas i oni ljudi koji čine čak i neke najsitnije stvari da bi pomogli nekome u svom okruženju ili svoje porodice, oni su za mene takođe heroji. Napisio je važno da istraješ u naporima koje ulažeš ka ostvarenju svog cilja, jer zaista iako deluje nešto da je tako daleko, uopšte nije iz ličnog iskustva. Radite ono što volite, pošto ko zna, možda ćete vi nekad nekog inspirisati i možda ćete vi postati youth hero. Dobar način da se mladim ljudima pokaže da to što oni rade neko primećuje u društvu kako je danas. Kada slušate starije i uspešnije, jako mi je teško da se povežete sa njima u ovim godinama, ali kada vidite ovoliki broj mladih ljudi koji su napravili velike stvari u ovim godinama, drugi mladi će se jako lakše povezati sa tim i pokrenuti sebe na akciju. I zato da bi svi oni dobili šansu i da bi dobili ovu moralnu satisfakciju, nadam se da će u buduće, osim Exit fondacije i NIS-a, još mnoge kompanije i mnogi drugi podržati ovu akciju, da svi oni dobiju svoju šansu. Stvarajte, radite, razlikujte se od drugih ljudi, bit ćete tada heroji. Mladi heroji, youth heroes. Evo, upoznali ste naše mlade heroje preko filma, a naravno imat ćete priliku neke od njih da vidite i ovde večeras. Kako do pozitivnih uzora za mlade u Srbiji? Tema je našeg panela koji upravo sledi. Učesnici današnjeg panela: moderator Zoran Stanojević, urednik i novinar Radio televizije Srbije. Zatim dr. Zoran Milivojević, predsednik Saveza društva psihoterapeuta Srbije. Marko Šelić Marčelo, muzička zvezda i pisac. Jovan Simić, specijalni heroj, dobitnik specijalne nagrade Youth Heroes. Ivan Petrović, izvršni direktor Exit fondacije. Centra za istraživanje i edukaciju koji ispitivao učenike i studente o njihovim uzorima. I među prvih 10 uzora kod učenika, znači ja mislim da je to bilo u srednjim školama, pretpostavljam, 3 je bilo nekih koji ne bi baš trebali da se nađu na toj listi ili ne bi bilo željeno. Među prvih 20 čak 7, odnosno 1/3. Kod studenta je nešto bolja situacija, manji je broj tih koji nisu baš sjajni uzori, a dobra vest je da i jednima i drugima Novak Đoković vrhunski uzor. Sad ja bih najpre pitao Ivana i Zorana, da li je ova lista ohrabrujuća ili zabrinjavajuća? Meni je najviše zabrinjavajuće što praktično 2/3 mladih smatra da je Srbija jedno negativno mesto i što gaje tu neku fantaziju da treba da odu odavde, da bi uspeli u životu, da bi bili zadovoljni i tako dalje. Ideja herojstva je upravo suprotna, jer ko je heroj? Heroj je onaj koji je spreman da žrtvuje sebe za ono što je važno od života, a to što je važno od života, to je zajednica. Znači, mladi ljudi koji nešto rade da bi
dali nešto zajednici. Bilo to da je u oblasti nauke, kao što smo imali prilike da vidimo, socijalnog aktivizma, sporta ili bilo čega. Tako da su ti rezultati po meni vrlo zabrinjavajući i zato je izuzetno važno ovakva i slične akcije da budu što vidljivije u našoj javnosti. Ali ima nešto ohrabrujuće? Pa, ja sam prilično nezadovoljan ovim rezultatima. Recimo, ja kao pripadnik neke grupe, da kažem, intelektualci, naučnici i tako dalje, to je nekako najniže u nekakvim mladalačkim aspiracijama. Na prvom mestu su one stvari koje su povezane sa dobrim životom, znači celebrity, reality i tako dalje, pa onda naravno sportisti koji teškim radom dođu do tih velikih rezultata i ja smatram da bi ova lista za neko vreme, možda za 1-3 godine, trebalo da izgleda sasvim drugačije. Ivane? Ja bih rekao da lista može biti drugačija ako mi svi radimo na tome, pošto kad god imamo neki problem u društvu, da kažemo, na bilo koju temu, uvek se jave neki koji kažu, znate, to ne treba tako, to treba ovako, i obično kritikuju, govore, objašnjavaju, a suštinski samo nekim sistematskim radom može nešto da se promeni. Znači, mi smo uvidjeli ovaj problem da na svim istraživanjima mladi se ugledaju na likove iz reality, serija, estrada, čak i lica sa krimogene sredine, znate ih svi, neću ih imenovati, ali suštinski stvari u tome što medijski prostor koji oni zauzimaju je ogroman, a medijski prostor koji zauzimaju ovi ljudi je minimalan ili ga gotovo nema. A zašto ste uopšte krenuli u to istraživanje? Za otkud ta potreba? Pa mi smo krenuli zato što smo razmišljali, pošto se Exit naravno od starta zalaže za društvene promene u Srbiji, mi smo razmišljali ako se mladi ugledaju na te ljude, svaka promena je besmislena, jer ako devojčice se ugledaju na Staniju, a dečaci na Kristijana, mi možemo da očekujemo takvu Srbiju za 5, 10, 20 godina, ako se ništa ne uradi na tu temu. Mediji će vam uvek reći da bi oni rado izveštavali o pozitivnim primerima više, ali je problem u tome što ljudi mnogo više vole da čitaju ili da prate, da klikću na skandale. Marčelo, zašto je dosadno biti dobar? Pa dobro, ja bih krenuo prvo od toga da li je dosadno biti dobar, a čak i da je to istina, da li je moralno i odgovorno povlađivati ovoj zabavnijoj strani. Vidjet ćete da svako ko uzima na sebe zadatak da promoviše takve programe i takve vrednosti, govori kako je to opravdano brojkama, kako je opravdano anketama, kako jednostavno, pa to tako mora, kako bismo... Tiražima, kako bismo drugčije opstali i tako dalje. Ali onaj argument koji je najstrašniji jeste onaj koji glasi da narod to hoće. Mi smo se više puta uverili da narod ništa neće i da narod nema nikakvo svoje mišljenje zapravo i da ga je vrlo moguće ubediti. U ostalom, još imate kod Cervantesa u Don Kihotu tu rečenicu da kaže tako da nije kriva svetina što zahteva gluposti, nego je kriv onaj koji nema ništa drugo da joj ponudi. I ja nekako verujem da je to sasvim tačno. To što živimo u javašluku ne bi smeo da bude ničiji privatni alibi za saučestvovanje u tom javašluku. Ako dobro nije dovoljno zabavno, ako kultura nije dovoljno cool, onda treba uzeti na sebe kao državni projekat da kultura postane cool i da dobro postane zabavno. Mene ove sprave ometaju da tapšem, izvinjavam se. Jovane, ti si primer da neko može da bude dobar i, kako se to danas kaže, klikabilan. Dakle, da kada pročitaju, kada vide negde vest o tebi, da ljudi kliknu. Kako je tvoje iskustvo u tome? Pa jeste, ali tu opet dolazimo do medija i do novinara i do toga šta oni žele i šta mogu da naprave od bilo koje vesti. Naprimer, kad je sve počelo sa adresovima za Malu Nađu, jedan novinar iz Blica, Darko Nikolić, je uložio sav svoj trud i emociju i sve da bi izneo tu vest tako da ljudi mogu da je čitaju i da dođe do mnogo ljudi, a na primjer mogu je to da napišu 2-3 reda i da je zabaci negde na sajtu, ko zna da li bi je ko našao. Tako da je problem isto što novinari ulažu sad isto svoju maštu i trud i vreme da opišu u 5 sekundi nekog događaja u nekom realitiju i onda je to naravno čitano, tako da bi to moralo da se reši, a
inicijativa pojedinca naravno da je uvek poželjna, ali on ima neke svoje kapacitete i ima neke svoje maksimume i onda treba da nastupi neka institucija koja treba da stane iza njih, kao što je, na primer, Exit fondacija stala iza mene i omogućila da sakupimo na fudbalskoj utakmici koja je skoro bila 120.000 evra, tako da je vrlo bitno, sve može da krene od pojedinca, ali mora da se nastavi na jednom mnogo višem nivou. Ali šta je bila tvoja ideja kada si se odlučio, kada si rekao ja ću ove dresove da dam? Šta je ono što si pomislio? Svako nisi pomislio ćeš jednog dana ovako sedeti i pričati o ovoj temi? Pa ne, ja sam iskreno mislio da ćemo mi da se aktiviramo, što se kaže, iz našeg kraja, da se okupe roditelji te dece koje su išle u našu školu, da to bude na jednom lokalnom nivou, skromnom, da ćemo skupiti eto maksimum 100-200 evra. I onda su, i hoćeš da kažeš da su onda to mediji uspeli da tu ideju podignu na taj nivo da postane opšta? Da, naravno, jedan samo članak je bio dovoljan da to eksplodira, da ima 250.000 čitanja i pregleda i da to povuče jednu, da od toga napravi bukvalno državno pitanje broj 1, da li ćemo poslati Nađu na lečenje, i to su mediji uradili, da. Da. Zorane, postoji li privlačnost lošeg? Postoji li ta potreba, pogotovo kod mladih, da kažu hoću, znam da je to loše, ali hoću baš to loše i hoću pobunu? Pa, mladi imaju potrebu da se na neki način istaknu. I to vam je sad kosmički princip. Znači, mnogo je lakše napraviti veliki nered u ovoj sali, nego sve to posle vratiti u ono stanje reda. Tako da je ta, da kažem, destrukcija i pravila i ponašanja i nekih društvenih normi i tako dalje, to je najkraći put. Tako da mladi ljudi u stvari ne razumeju onu razliku koja je dobro poznata u, recimo, odnosima sa javnošću, a to je razlika između publiciteta i popularnosti. Znači, kad uradi neko nešto loše, to odjekne, to ljudi čuju za to, ali je to negativno. To, znači, osoba je shvaćena na negativan način. A kad neko uradi nešto pozitivno, pa drugi ljudi u tome prepoznaju tu vrednost, onda u stvari dođemo te popularnosti, te pozitivne prepoznatljivosti za kojom u stvari treba težiti. Nečelo, može neko da bude uzor, a da ga nema u medijima? Ja verujem da da, ali srazmerno teže. Jer ako pogledamo ovo istraživanje, čini mi se da je ono što je zajedničko primerima koje bismo ocenili kao pozitivne i onima koje ne bismo, vidljivost. Medijska frekventnost, sad nekoga tu ima više, nekoga ima manje, ali niko od ljudi sa liste koje nam ovo istraživanje donosi nije medijski nevidljiv. Što nas opet vraća na to da mi naprosto zaista živimo u eri medija, očigledno čak i više nego što smo svesni kad to izgovorimo kao frazu. Mediji kreiraju sve, mediji imaju moć da čak i od izuzetno antipatičnih ljudi napravi izuzetno omiljene ljude. Tako da to treba uvek imati u vidu i mislim da je to i poenta našeg današnjeg okupljanja, učiniti ove mlade ljude vidljivim. Jer kad pogledamo ovu malenu brošuru koju smo dobili, uhvatit ćemo sebe da čuli smo šta je i oca uradio, čuli smo za još neke ljude, za neki nismo, mi to ne znamo. Naravno i sami smo krivi što nismo dovoljno zainteresovani, ali očigledno su mediji ti koji mogu da zagolicaju tu vrstu pažnje i to i treba da čine. Dakle, vidljivost je ključ svega. Šta znači sami smo krivi što nismo dovoljno zainteresovani? Znači, bukvalno to. Ne bih nešto fusnotirao na tu mislu, to tačno tako. Ali da li to znači, kad kažeš nismo dovoljno zainteresovani, da li to znači nisam spreman da zakopam dublje ni po internetu od naslovne strane i da kliknem i da potražim, ili znači samo čekam nešto što mi neko servira? To je, nažalost, ja mislim sasvim tačno kada govorimo o većini ljudi. Vi vidite da će uskoro štampani mediji početi samo naslove da štampaju, jer više ljudi nemaju strpljenja, čitaju članak. Sve će morate stane u naslov. A drugo, i sve ovo o čemu smo govorili do sada, kad pokušavamo da nađemo uzroke svemu tome i zašto su idoli ti negativni primjeri, ja u tome vidim samo jednu sirotinsku kulturu. Jednostavno, ono što buja na sirotanstvu. To su ljudi koji uspevaju da obezbede sebi egzistenciju na neki način koji se svodi na kršenje pravila i kao zato je to mladima fascinantno. Tako da to su recimo neki
faktori koje ja vidim kao glavne. Svi se borimo za egzistenciju, ko će sad da se bavi društvom i pozitivnim primerima. Međutim, ako je to u medijima stalno, onda se čak i pasivno primetimo. I to je ono što je cilj ovde. Ivane, a šta je, ako sad polako od ove analize uzroka krenemo ka nekim mogućim rešenjima, šta bi Exit fondacija želela da postigne? Šta da preokrene i na koji način? Naš cilj, pre svega, vezano za ovu cijelu aktivnost je da pošaljemo jednu poruku mladima, a to je da je moguće. Znači da je moguće i u teškim okolnostima, u bilo kakvim okolnostima i u našoj dragoj zemlji, ako ljudi su posvećeni tome, trude se, vredni su, rade, uče, kreativni su i jednostavno cijela ta neka, kako je rekao, mračna atmosfera koja se posljednjih decenija kod nas kotrlja je jako pogubna. Mi smo namerno, nismo hteli da napravimo ovaj format u nekom kontekstu, da su to nekakvi idoli, ne znam, u Americi, ne znam, neki Mark Zuckerberg i neki tamo nedostižni osnivači Facebooka i tako dalje, već smo hteli da pokažemo da su ti ljudi o kojima mi pričamo, koji mogu biti alternativa ovima, drugima, su tu među nama. Znači, oni su sasvim, kako bih rekao, čovekoliki, žive, naše su komšije, žive sa nama. Tu su i jednostavno svaki mladi čovjek koji želi nešto dobro za sebe može da se ugleda na jednog Jovana, na ove ljude ovde, a može da ignoriše ove ostale. Znači, tu su moguće, treba im dati prostor, treba prikazati šta oni rade kako bi se i drugi inspirisali i krenuli njihovim stopama. Zorane, rekli ste da je mnogo lakše napraviti nered, a za nešto dobro je potrebno dosta truda. Sad, da li je to ono što neko ko je mlad i nema vremena za taj trud, nema volje ili nema prosto talenta, razlog da on kaže bolje da se okrenemo ovom neredu? Pa, jedan od razloga što mi se čini da su ljudi na neki način nezainteresovani je to što ne veruju da je moguće napraviti promenu. Znači da je promena nemoguća, da je ovde sve bez veze, da je jedno što može da se ode na neko drugo mesto. A ti ljudi koji prave, koji imaju neki cilj, koji imaju neku viziju, oni imaju volju da idu ka tome, imaju životnu energiju, polako uspevaju, dobiju pohvale od drugih, idu dalje, napreduju, pokreću druge, znači služe kao model, kao što ste vi verovatno došli na ideju, pa ste vrlo brzo povukli neke ljude za sobom koji su se pridružili. Tako da moć pozitivnog primjera je i te neke vizije, pozitivne verovanja da je promjena moguća i da se nešto dobro može uraditi izuzetno značajno. Ali Marčelo, recimo, ti bi se složio sa time, ali ako tebi neko nekad priđe i kaže lako je tebi, ti si talentovan, ali ja ne znam ništa. Dosta čudna vrsta diskvalifikacije, ti si talentovan. Pa ima toga, ima i toga, nisam siguran da... Kako onda nekome da kažeš da, ali možeš i ti da budeš dobar, možda uradiš nešto što valja? To je pitanje sad, rekao bih, opšte vere u čovekoljublje. Ja mislim da je svako talentovan za nešto, samo treba da pronađe šta je to. Teško mi je da zamislim čoveka koji nema dara baš ni za šta. Mogu samo da zamislim da nije dovoljno tragao i da se nije našao. Da bi to bio tvoj savjet nekome ko kaže ja idem u loše zato što ne mogu dobro? Pa ako ima manje od 40, ja bih mu kazao da još može da se traži, da. Ali čak i ako ima više, mislim da stvarno nikad nije kasno za to. Dobro bi bilo da nas talentovani ljudi inspirišu, a ne da nas demotivišu. A možda naše granice, mogućnosti nisu takve i tolike, ali u domenu onoga što možemo, to i treba da činimo. Jovane, misliš ti da si nekoga motivisao? Odnosno, da li znaš, bolje rečeno, da radi slično što i ti? Pa ne znam da li sam konkretno, ali znam da su mi se ljudi javljali sa željom da i oni nešto slično i naprave i organizuju, tako da verovatno su ljudi to prepoznali da, eto, kad može neki običan lik iz kraja koji, eto, sedi sa društvom ispred zgrade i ako je uspe on da nešto napravi, da pokrene nešto, onda mogu svi, tako da dosta ljudi mi se javljali za savete i dosta stvari se napravilo iz toga, tako da to mi isto jako drago što neko se ipak pokrenuo i vidio da i on to može, iako nema, da kažemo, zaleđinu, ali volja i želja i htenje, to je ono u stvari što dovede do samog čina. A da li je dovoljna nagrada to što
kad neko shvati ko si i kaže, a pa ti si taj Jovan Simić, svaka čast? Pa, nagrada. Nije to nagrada, meni nagrada mi je bilo, na primjer, kad sam video da se Nađa vraća zdrava, kad smo posle sportskog bazara napravili te dve sobe u školi Radivoj Popović, kad smo skupili 120.000 evra na utakmici. To je nagrada i to je bio cilj donekli. Kad se ostvari sve to, to je ono i, kako da kažem, nema tu, to je, ne znam kako sad to da približim, ali to je neka duševna nagrada, neka energija koja vas napuni da biste mogli da krenete dalje. Ja sam da pitam, da li takvu stvar onda taj osjećaj možda preporučiš i drugima? Da kažeš, ljudi, mnogo je dobro. Da, definitivno. To ja ne znam da li sam osjetio ikad u životu, iskreno. To je nešto što obuzmete i jednostavno te tera da radiš još lepše i još bolje stvari. Zorane, ko je taj ko treba da ističe dobre primjere, odnosno da li oni koji su dobri u svetu samo promocije treba sebe da promovišu? Ne možemo, prosto živimo u vremenu kad se očekuje da svako od nas uradi nešto za sebe. Ali ovo je, rekao bih, u suprotnosti sa tom idejom. Da, nekada je bilo otprilike ako ste dobri, ljudi će to prepoznati i nagraditi vas i podržati i tako dalje. Međutim, danas se brzo živi i ljudi jedva stignu da obave svoje poslove, tako da svako mora na neki način da se predstavlja drugima i da ističe svoje pozitivne stvari, tako da važno je dobro raditi, ali je važno to i prikazati drugima. Znači, ta vidljivost je izuzetno važna, naročito kad su u pitanju ove socijalno važne stvari. Međutim, kod nas postoji jedan problem, a to je što kada ste uspešni u nečemu, onda drugi to dožive kao neku uvredu. Jer krenu da se porede, pa kažu, vidi koliko je on uspešan, pa toliko koliko je uspešniji od mene, toliko sam ja manje uspešan od njega i onda to počne da ih boli i onda su tu sad neke igre i to moramo da izlečimo u naše društvo. Nema uspešnog društva bez uspešnih pojedinaca. Sad samo da pošaljemo jednu poruku za kraj, znači ko je onda taj ko treba da ističe dobre primere? Ivane? Znate šta, ja mislim da to nije jedna vrsta obaveze ni takmičenja, mislim da je to nešto što treba svi mi da radimo. Mi kao najpopularniji brend za mlade u regionu sigurno smo pokušali da iskoristimo snagu brenda i uticaja, ili pa, kako rekao, mnogo mladih ljudi dolazi na Exit i imamo brojne fanove i jednostavno želi smo da dokažemo kroz ove primere ovih mladih ljudi. Evo, baš bi se na Jovana nadovezao, on kad je osmislio tu utakmicu Asovi za decu, gde su treba dođu Mijatović, Stanković, najveće legende našeg fudbala, nikomu nije verovao. Svi su rekli, ti si lud, neće nikad doći, obeshrabljivali su ga, bukvalno. Mi smo stali iza njega i rekli mu da je to moguće, ako Exit u jednoj maloj Srbiji mogu da postane najbolji evropski festival više puta, u ovim uslovima onda mogu i svi ostali da naprave u svojim životima, u svom okruženju korake napred. Dakle, da završimo sa time da jeste moguće i da je mnogo dobro kada uspe. Hvala vam na učešću u ovom panelu, a sada ćemo čuti ko su ti koji su naši heroji. Dušice. Hvala naravno našim učesnicima. Ivan Petrović, Jovan Simić, Marčelo, Zoran Milivojević i Zoran Stanović, učesnici našeg večerašnjeg panela. Dakle, sledi proglašenje pobednika, eto kao što ste čuli. Detaljnije informacije o svim dobitnicima priznanja Youth Heroes imate u brošurama koje ste dobili večeras i naravno na web sajtu youth-heroes.org. Svi pobednici, pored plakata i karata za Exit avanturu, dobijaju i kurseve za lični razvoj koje daruje NLP institut iz Beograda. Pored toga, prvoplasirani dobijaju novčane nagrade u iznosu od 50.000 dinara i specijalne statue Youth Heroes. U saradnji sa medijskim partnerima, projektom Radio-televizijom Srbije i medijskom kućom Ringer Axel Springer, inspirativne priče o svim dobitnicima će se medijski promovisati kroz brojne kanale
kako bi što veći broj mladih ljudi saznao za pozitivne uzore koji se nalaze među nama. Takođe, Exit kao najpopularniji brend za mlade u regionu će kroz sve svoje kanale komunikacije brojnoj publici i fanovima predstaviti ove fenomenalne mlade ljude sa ciljem da postanu uzori i da postanu inspiracija za sve svoje vršnjake, a i za one starije. Dakle, pozivam dobitnike iz kategorije obrazovanja i nauka da se popnu na binu. Kao što znate, neki od naših mladih heroja su veoma zauzeti postizanjem uspeha, naravno rade, te nisu prisutni večeras, ali će u njihovo ime priznanja primiti njima drage osobe. Gospođa Snežana Lakićević, menadžerka za saradnju kompanije NIS sa univerzitetima, obrazovanim naučnim institucijama, koja je bila inače i predsednik žirija za izbor mladih heroja, je večeras sa nama i ona će uručiti nagrade u kategoriji obrazovanje i nauka, najpre srednjoškolcima. Dakle, treće plasirani Aleksa Konstantinov. Umesto njega nagradu preuzima njegova sestra. Drugoplasiran Jovana Kondić. Umesto Jovane nagradu prima njena majka Dragana Kondić. I prvoplasirani Stefan Veljak, koji je trenutno na studijama u Beču, te je sprečen da prisustvuje ovom događaju. Tata, izvolite. Znamo Stefana, znamo i tatu. Sada studentima, vi ostanite tu slobodno. Dakle, studenti u istoj kategoriji. Nikola Tepavac, osvojeno treće mesto. Jasmin Nurković, koji je osvojio drugo mesto. I Kosta Jovanović, on je osvojio prvo mesto, a umesto Kosta je nagradu prima gospođa Aleksandra Drecun, direktorka Intersectiona. I naravno zajednička fotografija, pre nego što napustite binu. Hvala. Čestitke naravno svim dobitnicima. Sledi uručenje nagrada za dobitnike iz kategorije društveni aktivizam. Za kategoriju društveni aktivizam nagrade uručuje gospodin Ivan Petrović, izvršni direktor Exit fondacije i naravno član žirija. Izvolite, gospodine Petroviću. Treće mesto pripalo je Arsenu Arsenoviću. Drugo mesto Aleksi Živkoviću. I prvo mesto osvoje Mirko Kaldaraš. Zajednička fotografija, naravno, čestitke svim dobitnicima. Hvala. Kategorija kultura i umetnost. U kategoriji kultura i umetnost nagradu uručuje Duška Vučinić, šefica službe za odnose sa javnošću i korporativni imidž RTS-a. Treće mesto osvojila je Tijana Kozarčić, koja je zbog studija u dalekom Brisbaneu u Australiji, naravno bila je sprečena da se večeras pojavi. Nagradu u njeno ime preuzima njen brat Isidor. Čestitamo. Drugo mesto osvojila je Jovana Bobić. Jovana Bobić nije tu. I prvoplasirana u kategoriji kultura i umetnost je Gala Čaki. Nju ste videli malo pre.
Hvala, čestitke. Dakle, kategorija preduzetništvo. Ove nagrade uručuje gospođa Slavica Skvajer, vlasnica i direktorka NLP instituta Beograd. Dobroveče, izvolite. Dakle, u oblasti preduzetništva 3. mesto osvojio je Ivan Brkljač. Drugo plasiran je Ivan Petrović. On je sprečen, naravno i on je sprečen da preuzme nagradu, a prvoplasiran je Lazar Erić. I jedna zajednička fotografija. Hvala najlepše, čestitamo. Dobitnici iz kategorije preduzetništvo sada slede. Ne preduzetništvo je moja greška, kreativna industrija. Dakle, za oblast kreativne industrije nagrade uručuje Jelena Otašević, menadžerka korporativnih komunikacija Ringer Axel Springer Media. 3. plasirana Tamara Jakovljević. Drugo plasiran u ovoj kategoriji je Rade Joksimović, međutim on je sprečen da preuzme nagradu. A prvoplasiran Milan Inić, koji je takođe sprečen da preuzme nagradu večeras, ali od srca im svima čestitamo. Sada imamo posebnu čast da pozovemo još jednom dobitnika specijalne nagrade žirija, Jovana Simića, naravno, da izađe ovde na binu. Dakle, ovako. Specijalnu nagradu van navedenih kategorija student Jovanu Simiću, koji je organizovao prodaju svoje kolekcije dresova i akciju Sportski bazar, prilikom koje je uz učešće poznatih sportista i javnih ličnosti sakupljeno 300.000 evra za uspešno lečenje devojčice Nađe Novaković. Uručit će predsednik Upravnog odbora Exit fondacije, gospodin Nemanja Milenković. Možete da ostanete, Jovane, možeš da ostaneš na bini, naravno zato što pozivam sada sve ostale dobitnike. Dođite svi ovde na binu da bismo napravili jednu zajedničku fotografiju. Dakle, ovo je prva generacija dobitnika priznanja Youth Heroes. Ceremonija dodele nagrade je naravno završena. Evo, oni će se sada, naši mladi heroji, fotografisati i svi prisutni će nam se pridružiti ovde na koktelu. Hvala svima koji su danas svojim prisustvom uveličali ovaj događaj.